Poštovani slušalci i dragi gledaoci, dobrodošli u Elion Podcast. Započinjemo serijal emisija na temu kako se stvara duhovna muzika. Naša želja je da ohrabimo naše slušalce koji imaju želju da se bave muzikom, a i one koji se već bave muzikom, da stvaraju duhovne pesme. U tom cilju pozvali smo i odlučili smo da u našem studiju dovedemo one koji stvaraju duhovnu muziku i da zajedno sa njima i sa vama čujemo njihovo iskustvo. Sa nama je danas Dario Šehić. Rođen je u Sarajevu u Bosni i Hercegovini, oženjen je i živi sa suprugom i ćerkicom u Novom Sadu, gde je završio teološki fakultet i master studije. U službi je uključeno mnoštvo projekata u radu sa omladinom i muzičkih dešavanja. 2014. godine snimio je CD sa svojim autorskim pesmama pod nazivom Samo da ti kažem. Dario, hvala vam što ste danas naš gost. Ovo je samo jedan deo o vama. Recite nam nešto više o sebi. Čime se bavite i kako ste angažovani na polju duhovne hrišćanske muzike? Hvala vam na pozivu. Hvala na ovoj najavi i na mogućnosti da možemo sa ljudima nešto da podelimo na ovaj tu temu. Ja se hrišćanskom muzikom bavim već preko 20 godina. Samostalno sam krenuo da sviram gitaru. Počeo sam tako iz neke čiste radoznalosti da pišem pesme. Polako su te pesme su se svidjele nekim ljudima, oni su me ohrabrili da ja nastavim to, da možda to otpevam, i tako je to zapravo krenulo. Ja trenutno radim kao pastor slavljenja, to jeste službe slavljenja u crkvi Life Gate u Novom Sadu. I pod pokroviteljstvom te, da kažem, crkve bavim se i vodim muzičke radionice, gdje sa timom muzičara učimo decu kako da sviraju gitaru, bas gitaru, klavijature, i sve to spojimo onda u jedan bend i ohrabrujemo, da kažem, buduće generacije da oni budu muzičari i na neki način da rade ono što mi radimo. Organizujemo u te svrhe i muzičke kampove, zovemo je letnja škola rock'n'rolla, i tamo je čista onako bendovska svirka gdje neki od mladih po prvi put sednu za bubnjeve, okušaju se u sviranju gitara, u pevanju, i prosto imamo par predivnih dana zajedno gdje im se otvori bukvalno apetit za sviranje i pokušavaju da nađu sebe, da kažem, u nekim od tih instrumenata koji im onako najviše leži. Svesni smo da postoje različiti žanrovi i stilovi muzike. Svako sluša ono što mu prija. Po čemu je duhovna hrišćanska muzika drugačija od ostale muzike? Koliko su duhovne pesme razlikuju od pesama koje slušamo svakodnevno? Pa što se tiče razlike između, da kažem, duhovnih i nekih, da kažemo, sekularnih pesama ili muzike, danas je ta razlika u nekom produkcijskom smislu sve manja. Mi imamo jako kvalitetnu duhovnu muziku koja nam dolazi sa ove zapada, i neko kada ne bi znao šta je sadržaj što se tiče reči tih pesama, mogu bi da kaže da su ovo sasvim neka novo komponovane pesme, neki novi autor se pojavio, nepoznat koji se probija. Tako da žanrovi postoje, su gotovo identični u jednoj i u drugoj, i u drugom, da kažem, pravcu, i što se tiče i duhovne i sekularne muzike. Vidimo da ima autora koji se bave raznoraznim stilovima, ali ono što je ključna razlika jeste sadržaj tekstova tih pesama. Duhovna muzika na prvom mestu govori o Bogu i onome što piše u Svetom pismu, a sekularna muzika se uglavnom bavi međuljudskim odnosima, ljubavlju i tako dalje, ali mi ćemo se fokusirati na ovo što govori zapravo o Bogu. Jasno. Autori pesmama se trude da kroz svoju muziku izazovu razne emocije kod slušalca. Imamo balade, slušamo rock. Recite nam, kakav je uticaj muzike na duhovno stanje čovjeka? Pa ja mislim da je opet različito, da sa promjenom ritma
u pesmi, koliko je pesma snažnija, koliko je brža. Takva pesma utiče da se nečije emocije podignu, znači da osoba se ona osjeća radosnijom, spremnijom, da nešto uradi. Raspoloženje se može promijeniti, to je definitivno činjenica i sa duhovnom muzikom, da koristeći različite ritmove, stilove, harmonije, mi kreiramo ono određeno raspoloženje kod ljudi, i to je nešto što trebamo upotrebljavati, što trebamo koristiti. U tome nema ništa loše. Emocije su sastavni deo nas kao osobe. Vidimo da je i Gospod Isus i smejao se, i plakao, i bio ozbiljan, verovatno se i šalio sa svojim apostolima, tako da sve to piše u Svetom pismu, i ne vidim zašto muzika ne bi trebala da plasira sve te emocije koje imamo. Samo ih treba vešto izvesti. I ono što mi osjećamo, što mi želimo u datom trenutku da proizvedemo, da to pokušamo na neki način da stvorimo, da kreiramo i da zabeležimo. I onda posle pesma uradi već svoje. U nastavku bih voljela da čujem vaše iskustvo u skladu sa našom temom kako se stvara duhovna pesma. Recite nam kako vi stvarate duhovne pesme. Pa evo, da se nadovežem i na ovo prethodno pitanje. Moje iskustvo stvaranja duhovnih pesama je uglavnom proisteklo iz nekog možda osjećanja, nekog stanja, nekog događaja koji je vezan za možda nešto što se desilo u mom ličnom iskustvu ili neki događaj koji se desio u iskustvima nekih meni bliskih osoba koje sam ja opet preživeo, na neki način doživeo, i onda hteo da odgovorim svojim pesmama, tekstovima na tu datu, da kažem, situaciju. Ja obično svoju, da kažem, inspiraciju nalazim u raznim stvarima, na prvom mjestu u čitanju Svetog pisma, slušajući možda neke dobre propovedi, uglavnom sve ono, kroz čitanje nekih dobrih knjiga, i uglavnom sve ono što u tom duhovnom smislu mi upali lampicu, progovori mi, da mi određenu sliku ili neku reč ili neku, da kažem, rečenicu, neki pojam, i često to možemo da kažemo kad nam Bog nešto otkrije, onda na osnovu toga to kod mene stvori, da kažem, oduševljenje, na osnovu kog ja onda mogu da gradim priču. I često mi se dešavalo da, na primjer, pročitam jednu odeljak, ne odeljak, nego jedno poglavlje u knjizi, i koje ostavi na mene jako veliki, snažan dojam, i onda ja pokušavam to čitavo poglavlje ili dva poglavlja, ideju, koncept, da stavim u 3 ili 4 minuta neke pesme. Sad to treba uklopiti da bi onaj koji to sluša dobio kratku porukicu. To zvuči kao, to je nekad posao kao kad ljudi, kao najava za neki film, kad ljudi imate film od 2 sata i sada u onoj najavi, u reklami za film, treba nešto izdvojiti, nešto reći što ima veze sa tim filmom, što će preneti tu neku porukicu filma, ali da to ljudima bude lepo, a opet iz druge strane da bude, znači, i umetnički, i da kaže nešto novo, da ne bude nešto što je već izlizano, upotrebljeno 100 puta ljudima, već jako dobro poznato. Ali opet, kada govorimo o hrišćanskoj muzici, mi, znači, merilo nam je Sveto pismo, i mi se moramo držati onda tih istina i učenja, znači, Svetog pisma, istina koje jesu zapisamo, ne možemo ništa drugo izmišljati. Ali treba uvek nešto reći na neki način da ljudi ostanu u čudu kada čuju i da se zadive, i da ih to zapravo probudi, da dobijemo, što se kaže, njihovo uho. I kad dobijemo njihovo uho, onda su oni spremni da se otvore i da za ostatak poruke. Nisu sve pesme slavljenja iste. Neke postanu veliki hitovi i budu prihvaćene u svim crkvama širome sveta.
Na čemu treba da se zasniva pesma koja je Bogu nadahnuta? I koliko je važno da teološki bude čista i ispravna? Da. Pa ok, što se tiče te potrebe da pesme budu teološki ispravne, i to je ključno u stvaranju duhovnih pesama i pesama ove slavljenja. Ja sam rekao malo pre da mene često inspiriše neka propoved, dobijem neku ideju za neki koncept ili kroz čitanje knjiga dobijem opet neku ideju, i bitno je da ja računam i verujem da je to što sam pročitao, propoved koju sam čuo, da je ona biblijski utemeljena, da je taj koji je pripremao, da je sve to zasnovao, znači na osnovu Svetog pisma, i da mi zapravo komuniciramo o istini koja nam je otkrivena o Bogu. Jako je bitno da budu, jer u principu mi prenosimo istinu, i nema tu puno prostora za neko izmišljavanje. Onda nećemo pričati, ako izmislimo nešto suprotno Svetom pismu, onda to nema puno smisla. Onda govorimo već o nečemu drugome, i to nije pesma koja govori znači o Bogu i istinama koje su u Svetom pismu. Mi smo zajedno sa vama odabrili dve pesme za danas. Mm-hmm. Prva je Samo da ti kažem, a druga je Jednog dana kada stane sve. Volili bismo da čujemo kako je nastala pesma Samo da ti kažem, kako je izgledao taj proces stvaranja ove pesme i šta je inspirisalo da napišete takve divne reči i da ih pretočite u muziku? Pesma Samo da ti kažem je nastala u jednom, da kažem, teškom periodu mog života. A to je period kada sam izgubio oca, i kada posle obavljene, da kažem, sahrane i svega, kada sam postao svestan zapravo šta se desilo, došlo mi je jedno pitanje na um. Zar je ovo sve što mi u životu radimo, postižemo, trudimo se, i čak ja kao vernik koji veruje u Isusa i u smislu da Bog ima plan, u tom trenutku su moje osjećanja bila toliko nabijena da su mi takva pitanja dolazila na um, i nisam mogao svojim umom da se odbranim. Ništa nije pomagalo. Ja sam svestan da sam prolazio tada kroz jedan period tugovanja, i da me tuga, da kažem, savladala, i da nisam mogao racionalno da razmišljam u tom trenutku o stvarima oko sebi, pa tako ni u Božjoj blizini, tako ni o tome da ono što ja činim, radim, da to negde ima u Božjem planu nekog smisla. U tom trenutku meni se sve učinilo besmislenim, i učinilo mi se da je ljudski život, kao što kaže, jedan cvet koji danas jeste, sutra nije. I u tom trenutku, znači, ja sam sebe tada doživio da sam bukvalno u jednoj rupi iz koje ne mogu da izađem, ništa mi nema smisla. I u tom trenutku čujem duboko u sebi ono što znam da jeste Božji glas, glas Duha Svetoga koji mi kaže samo da ti kažem, i onda nastavljaju reči pesme da Bog još uvek se raduje, da se anđeli raduju, vesele se nad svakim onim koji je dao svoj život Bogu, da smo toliko Bogu, da sam ja Bogu toliko bitan i važan da on, ako hoće da čuje moj glas, on će utišati ceo svemir, i prosto samo da bi mene čuo, i da na ovom svetu za njega ne postoji ništa važnije i bitnije do ove mene. I taj to je bila poruka koja je mene iscelila, koja je mene podigla. Naravno, tu su bile i te reči koliko smo mi bitni Bogu, da smo mnogo bitniji od ljiljana u polju, od vrabaca u polju, da on sve zna o nama. I sad to je jedno kad mi pročitamo to u Svetom pismu,
ili kad nam dođe možda ti stihovi na nekom dnevnom čitanju, pa onda to preletimo onako ujutru u skavicu. Ali drugačije je kad ta pesma bukvalno postane ono što kažu rema reč, kad u tom trenutku to postane toliko stvarno i toliko snažno i da znaš da ti, da ove reči ti sada sam Bog progovara i da je to za tebe. I tako je nastala ta pesma, samo da ti kažem. Ono što je mene ohrabrilo jeste posle da su se mnogi ljudi poistovetili sa rečima te pesme. Značila im je, jer verovatno je ta pesma komunicirala negde i oslovila neka njihova osjećanja u nekim i situacijama i problemima u kojima su se oni nalazili i onda su doživjeli kroz tu pesmu isto ono što sam ja doživio, da im Bog govori kao što je meni rekao, ej, samo da ti kažem, zbog tebe anđeli još uvek pevaju, ti si bitan i ako bi ja opet morao da prođem smrt i Golgotu i pakao i kažu ja bi opet to prošao samo radi tebe, toliko te voli i toliko mi je stalo do tebe. I mislim da je to zapravo i svrha te neke pesme. Bog je nju upotrebio, komunicirao meni, ja sam je zapisao samo da ovaj bude pesma. Mene je kroz to, da kažem, iscelio, ohrabrio, podigo moj duh i ona je, ta pesma je rođena i oslobođena, da i to je i svrha, da oslobađa ljude, da ih ohrabruje, da podiže sve one koji su pali, koji su klonuli, i da nam komunicira zapravo kolika je Božja ljubav. A ona je ogromna. I Sveto pismo govori o tome, Isus nam je to pokazao i to je to. Zaista lepo. Druga pesma koju bismo odabrali za danas nosi naslov Jednog dana kada stane sve. O čemu govori ova pesma i šta je to i šta će biti jednog dana kada stane sve? Da, pa Jednog dana kada stane sve je pesma koju sam ja napisao, ako se ne varam, možda 2007. godine. I ja sam tražio, želeo sam zapravo da napišem jednu narodsku pesmu. Jednu pesmu koja negde ima neki naš prizvuk. I tada sam rekao sebi, ajde da napišem neku pesmu slavljenja koju možda možemo da čujemo da peva neki od naših domaćih pevača, kao što je, na primjer, Haris Džinović. I kad čujete ona takvu pesmu, kaže, evo, ovo bi bila neka pesma koju bi možda Haris Džinović mogao da otpeva. Ili sam barem ja to tako zamislio. Ne znam kako drugim ljudima zvuči ta pesma. Međutim, ono što je, o čemu pesma sama govori, govori u posljednjim vremenima. I govori o jednoj slici zapravo da se veliko mnoštvo naroda nalazi pred Božijim prestolom i da negde među tom velikom mnoštvu naroda nalazim se i ja, nalazite se i vi, i mi stojimo i pevamo Bogu i naš glas se orik i to zvuči kao zvuk ogromnih velikih voda, i Sveto pismo govori da ta pesma koja se odvija pred Božjim tronu iz usta i glasova mnoštva tog naroda upravo tako zvuči moćno, snažno, kao zvuk velikih voda, zaglušujuće snažno. Također, vodeći se tom nekom našom tematikom da ta pesma bude domaća, ja sam rekao, pa ajde, naš narod voli svadbe i ajde da napravimo neku pesmu koju možemo da zamislimo sebi da je sviramo na svadbi, da se igra kolo uz tu pesmu, da ljudi plešu, da se zabavljaju, i naše svadbe su predivne. Ja volim naše svadbe, jer tad su ljudi opušteni, volim taj mentalitet i volim to veselje. A Sveto pismo zapravo govori o tim zadnjim vremenima, susretu Hrista i njegove crkve, i daje jednu sliku svadbe. I kaže, veselje će biti kada konačno Hristova crkva bude srela svog zaručnika. I kad se budemo videli oči u oči, biće i pesme i igre i jela i šta god to da bude u nebu,
Ja verujem da će upravo nositi te emocije koje vladaju kad se mi veselimo na svadbama. Isus je volio svadbe jer je tada sretao ljude, jer je mogao biti opušten, mogao biti sa ljudima, i negde će taj susret, ja verujem, nas sa njim biti poput svadbe, veseo, poput preput pesme, uživaćemo zajedno. I ono što je jako bitno, u jednom od tih momenata ja verujem da će svako od nas shvatiti da sve što imamo i što se mi nalazimo na toj nebeskoj svadbi, u tom velikom mnoštvu, mi tome nismo ničemu doprineli, nego sve je njegova zasluga. I šta god dobijemo nagradu od Gospoda, mi ćemo tu nagradu, ako je ona kruna, skinuti sa naše glave i staviti pred njegove noge i biti 100% svesni i ubeđeni da je on zaslužan za to. I to će biti, ja mislim, jedan najveći čin slavljenja. I zapravo ta pesma jeste pesma slavljenja koja nosi, da kažemo, tu neku narodsku notu koja je bliska našem narodu i sve te neke emocije o kojima sam ja sada pričao. Sada dok vas slušam ovako, razmišljam koliko velika poruka je u pesmi i koliko možemo da jednostavno vidimo i da doživimo u jednoj pesmi i da shvatimo koliko ona zaista nosi u sebi. Evo, Dario, na samom kraju ove emisije, koja je vaša poruka koju biste želeli da kažete gledaocima koji bi želeli da pišu hrišćanske pesme i šta bi im savjetovali? Pa ja bih savjetovao da krenu sa onim što znaju i što umeju. Ne trebamo se skromnim početcima nikada obeshrabriti. Ja sam počeo isto skromno. Ja nemam ni sad neko pretjerano veliko mišljenje o sebi, da su i dan danas tražim od ljudi koje znam i kojima verujem mišljenje o pesmi, da mi kažu da li ova pesma treba ikada da ona ugleda svetlo dana ili je totalno bez veze ili bolje da je. I potrebuju sam takvi ljudi u životu koji mogu iskreno nešto da vam kažu, i onda znate otprilike gde stojite, da li ste sa obe noge na zemlji ili negde zamišljate. Tako da ja bi ohrabrio, znači, da rade sa onim što imaju, da koriste onoliko koliko imaju umeća, veštine, neka se oprobaju, neka probaju. Ljudi će reagovati različito na ove pesme i to ne treba nikoga da obeshrabri. Treba čitati, znači treba mu, to je apsolutno, provoditi vreme sa Bogom, tražiti od njega inspiraciju, biti totalno utopljen u Sveto pismo i tražiti od Boga tu svežu reč, da nam on progovori, da nam progovori u vezi i situacija, stvari koje prolazimo u životu. Ono što je bitno, danas postoji toliko materijala na internetu, propovedi kvalitetnih koje možemo da pročitamo, da slušamo, da gledamo online, onda čitanje hrišćanske literature. Znači, sve ono što ćemo mi da stavimo u sebe, to ima potencijal da izađe i da postane pesma. I ukoliko mi u sebe stavimo kvalitetne stvari koje se tiču Boga, oplemenjujemo sebe sa tim duhovnim sadržajima, to će ta pesma biti, ja verujem, i sadržajnija i kvalitetnija, i dolazit će pesme nekako same sobe. To je kod mene neki slučaj. Znači, čitanje knjiga, ulaganje u sebe, slušanje, rad na svom nekom rečniku. Ako je osoba koja piše pesme ujedino i muzičar, onda treba raditi na veštinama sviranja, komponovanja. Ako nije muzičar, onda treba da nađe nekoga s kim će moći tu pesmu da iskomponuje. I to je to. Ovo bi mogao da bude, da kažem, jedan
seminar o tome kako se pišu pesme, ali za sada, evo, toliko. Dario, hvala vam što ste danas bili hvala naš gost. Mnogo toga smo naučili danas o stvaranju duhovne pesme i pravo da vam kažem, vaše pesme su zaista vredne slušanja i sada kada smo čuli kako ih pišete i stvarate, nekako slušat ćemo ih sa većom pažnjom. A vas, dragih slušalci i gledalci, želimo da ohrabrimo da razmišljate o pisanju duhovnih pesama. Možda smo vas baš sada nekako inspirisali da napišete prvi stih. Ako jesmo, mi bismo zaista želili da nam pišete i želimo da čujemo kako to zvuči. Do sledeće emisije, kako se stvaraju duhovne pesme, slušajte pesme Darija Šehića.